odveo me kod njega kući. Tara Simovi juče diskvalifikovani zadruge 4, neko što je napravila haos na imanju, lomila stvari iz stakla, potom i gasila kamere. Zbog ovolike količine besa koje je spoljela, što je i tema i danas i sinoć, veliki šef odlučio da je diskvalifikuje tog trenutka iz takmičenja. Tara je u jednom intervju za medije otkrila ko je dočekao sa druge strane kapije u trenutku kada je izbačen i time demantovala razne navode da je bivši dečko Stefan kojeg je pominjala sačekao. Ljuban je moj najbolji prijatelj, on me je dočekao i sačekao kada sam izašla i odveo me kod njega kući gde sam posle držala live, rekla je Tara i dodala. Čovek je došao iz drugog grada po mene, on je živi u Beogradu.